Projekat osnaživanja ženskog preduzetništva posle teorijskog prelazi na praktični deo. Od oko 160 žena, polovina se izjasnila za hranu, a druga za tekstil. Ja se jako radujem ovoj prilici da sve žene koje su se opredelile da rade u oblasti tekstila sada evo imaju konkretnu priliku da nauče da tkaju. To je nešto što su sve poželele i to je nešto što smo i uvrstili u program zato što smatramo da ima potrebe za tim, zato što ćemo se ovde baviti izradom lepih stvari, bavit ćemo se prvenstveno izradom kućnog tekstila na ručnim razbojima i to će biti zavese, podne obloge, dekorativne jastuci, metraža. Obuku iz tkanja ženama koje su se opredelile za oblast tekstila drži Ivana Vlajković-Čolić. Koncipirano je tako da se prođu osnove nekakve, jer ipak tkanje je umetnički zanat i zanat sam po sebi zahteva malo ozbiljniji i duži rad. Nije ranije džaba bilo da se prvo bude šegrt, pa se bude kalfa, pa se onda bude majstor. Ali u suštini ono što je poenta da ne bismo mistifikovali tkanje. Znači tkanje je univerzalna stvar, to je arhetipski moment kod ljudi i vrlo je važno da se približi ženama, jer kod nas inače postoji veoma veliki talenat za tu vrstu veštine. Poziv žena za obuku iz tkanja prevazišao je sva očekivanja, tako da su organizatori bili prinuđeni da ih podele u dve grupe. Nisam imala dodira sa tkanjem, sa štrikanjem da, ali pošto je to prilično slično na koji može samo da mi pomogne, očekujem dosta toga da ćemo naučiti da tkajemo, ono što je i Marija rekla, znači na početku ove sad naše radionice današnje i sutrašnje ćemo dobiti probne uzorke i na tim probnim uzorcima ćemo moći da ih odnesemo kući kao nešto ovako jedan mali suvenir za početak, a kasnije ćemo naravno kako se budemo uhodali i sve ostalo praviti, nadam se, i neke veće projekte, raditi na nekim većim stvarima. Obuka traje dva dana, a razlog velikog odziva je u tome što su se mnoge od njih odlučile da pohađaju obe oblasti.